Cilj organizovanja projekta Sportske mozaike, kako je naveo jedan od organizatora i učesnika mozaika, profesor fizičke kulture Zoran Karanović, da se đaci aktiviraju i tokom zimskog raspusta i na taj način ostanu u dobroj fizičkoj kondiciji, ali i da koristeći računar takođe upoznaju mogućnosti sprege između tehnologije i fizičke aktivnosti. Mi smo oduševljeni koliko je dece bilo prijavljeno za ovaj naš projekat, to je znači nekih 14 ekipa, otprilike oko 80 dece. Projekat je zamišljen na taj način da oni budu u toku dana aktivni u sportu i tu smo ja i kolega Mišković osmislili, oni su se takmičili u košarci, u nožnom fudbalu, u nožnom tenisu, u plivanju, u pikadu, u odbojci, a u toku večeri oni, znači, uz pomoć profesora informatike igraju elektronski sport, to je jednu određenu igricu u kojoj se takmiče jedni između drugih. Zahvaljujemo se Pokrajinskom sekretarijatu za sport koji je omogućio sve ovo da deca budu aktivna. U toku trajanja projekta učenici iz više srednjih škola su na taj način imali i mogućnost da se upoznaju, zbliže i da iskoriste projekat u cilju sticanja novih iskustava iz oblasti informatike i sporta. Mi smo se prijavili na ovo takmičenje kako bi promovisali pre svega druženje, drugarstvo, kako bi se zabavljali, igrali, pomagali jednim drugima. Provali malo vremena napolju, a ne za kompjuterom. Najviše da, pošto je ovaj projekat napravljen, da bi se nasilje gurnulo u neku drugu stranu i da bi na prvom mjestu bilo drugarstvo. Nismo mi došli ovdje zbog nagrade ili bilo čega drugog, nego smo došli da napravimo neki projekat, da ovo uspe, da pokažemo ljudima tamo da ne samo da je taj elektronski sport nije samo da sjedimo za kompjuterom, igramo, nego da je to sve samo drugarstvo. To je spoj onoga što mi volimo i čime se bavimo u slobodno vreme, ne samo i sportom, ali i sportovima ovako uopšteno. Projekat u kom je učestvovalo 80 đaka, raspoređenih u 14 ekipa, podržao je Pokrajinski sekretarijat za omladinu i sport iznosom od 200.000 dinara.